Jug Media. Dakle, po povratku prvog dana s posla ti si odlučio da se više ne vraćaš tamo. Šta se dešava onda? Kako si se vratio za Srbiju? Evo sad je, da kažemo samo danas je subota, to je bilo juče, tako? Da. A ti si evo danas u Leskovcu. Kako si prošao taj put? Ovako, to jest ja sam shvatio da se više tamo ne vraćam u toku radnog vremena. Ja sam čuo kolegu što je radio sa mnom, pitao kako postoji način da se ja vratim i kako. On je meni objasnio, postoji firma, zove se Balkan Express, nazoveš ih 35 eura, dođu po tebe na tvoju lokaciju koju želiš i vraćaju te voze do Beograda. A ti nisi imao para? Nisi imao para, da. I voze do Beograda nazad i iz Beograda snalazim se dalje. Ja, okej, bitno da ja neki prevoza nazad. Vraćam se u hotel, znači kaže ga da sam ja već jedan dan bio gladan, bukvalno ceo jedan dan. Ovih 10 euro što sam tražio nisam dobio. Tu ja se raspitujem i sad ne mogu ja tek tako da išetam iz hotela, da odem iz Srbije, a da firma ne zna, da agencija ne zna. Ja ne znam kome da se javim. Ja opet kažem on tipu ono što sam s njim bio u sobi, brate pomozi šta da radim. On kaže zvaću ja to tamo neku, dođem do tebe nekog tipa koji je glavni za Srbe. Znači on je Srbin u Ramskin agenciji, glavni na Srbe. Ko je taj tip? Ne znam. Znači niko ne zna ko je taj tip. Na Facebooku ima lažan profil pod lažnim imenom, što je to mnogo sumnjivo, ne znam o čemu se radi. Niko ne zna ko je. On je njega zvao, ja sam tražio da meni isplate taj dan koji sam odradio da imam za put nazad. Nisu hteli. Rekli su, taj novac će da bude da se plati hotel, što sam bio tih 5 dana. Tamo je rečeno da je smešten plaćen, sve da je plaćen. Taj novac nisam dobio, tu sam sad... Tražili su da platiš hotel, smešten? Da, znači nisu mi dali novac koji sam zaradio tog petka, tog dana, nego su rekli da tog novca platit će mi hotel, 10. Koliko si ti zapravo zaradio tog dana? 2,5 evra je satnica. 8 sati, nek 20 minut sati kada. Da, kaže ga 20 minut idemo preko, nije bitno. Znači, 50, 15, 24 dana, kaže ja sam tu bio po njeg utorak, sreda, četvrtak, petak, znači ja bi tu trebao da doplatim još. Ako je to uopšte istina da će tih par da mi plate hotel, što čisto sumnjam. Ja sam zvao moje kući, evo, rekao sam, moraš hitno da mi pošalješ novac da se vratim nazad, jer ja nemam bukvalno ništa kod sebe. Ja nisam smeo njemu uopšte da pričam da ja nemam novca, da ja da ništa ne jem ceo dan. Pošto je nama rečeno da počinjemo od sutra da radimo, hrana nam treba samo za jedan dan, da je sve okej. Ona meni šalje novac, hvala Bogu, moram da je pozajmi, pošto je sve to bilo neočekivano, neisplanirano. Ja dižem taj novac, tih 35 eura, i za prevoz, onda je moralo da mi uplati sutradan još nekih 2000 mislim da uplatio, tako nešto. Nije bitno. U svakom slučaju sam kod sebe imao nekih 10 evara sitno, 35 za prevoz i 1000 na računu. 1000 evra? 1000 dinara na računu. Sad, ona je morala, pošto se preko Skype-a čujemo, ona je zvala iz Srbije, ja sam dao broj, agenciju tu za prevoz, objasnjala kakva je situacija, oni su rekli ok, stižemo sutra u 6, između 6 i pola 7 smo ispred hotela, ja se spakujem, ovaj dečko što je sa mnom bio u sobi, on je stigao, došao je do tog dečka koji je glavni za sve to, javio me, kao što sam rekao, on je hteo da mi da taj novac, rekao je nek ide, ok, slobodno, i ja sam čekao, prevoz dođe, prevoz uđe. Gdje si čekao prevoz? Ispred hotela. Oni su došli kombijem. To je taj Balkan Express? Da, znači prevoz, oni su došli kombijem do hotela i ja sam, kaže ga, sa 35 eura za prevoz, 5 eura nešto sitno kod mene i 1000 dinara na računu koje nemam još uvijek od sebe, pošao na put za Srbiju. Kako tako? Samo da stignem nazad. Dugo se putovalo, krenuli smo u 7, stigli smo oko 3 u Beograd, granica, sve to gužva. Sa mnom su bili još neki likovi tu, sa kojim sam posle razgovarao sa jednim od njih. Stigli smo tamo na stanicu, ja sam im od tih 35 eura platio
5 eura sam jedva uspeo da razmenim, tih 10 eura sam jedva uspeo da razmenim, 1000 dinara sam jedva digao, pošto sam bio sam, znači torba nekih 20-30 kila, najmanje teška, ranac, stvari, ja sam morao kroz Beograd sam da idem, da tražim prvi bankomat, da dignem tih 1000 dinara da bi platio put za nazad. Znači ja sam nekako skrpio taj novac, srećom mi je ostalo nešto čisto da idem za vodu za nazad, pošto ja sam već, to je drugi dan da sam ja bez vode i bez hrane bio. Ja stižem u Leskovac, kad sam stigao jutro sam stigao u 9 i to je to. Znači, čuo sam se sa ovima, javio sam i tamo da sam stigao, pošto su mi rekli da im javim ovi sobe što sam bio s njima. Ovo je jedan dečko što je kuvar, sa njim ne znam šta je bilo jer on, njega su poslali neku drugu fabriku, ovo je nastavio da radi i to je cela priča, ne znam dalje. Da li si se vidio sa drugom koji ti je preporučio i savjetio? Ne, on je ostao tamo. On je došao kasnije pa je ostao tamo, ne? Ne, on je isto kad je ja otišao, on je već radio, mi smo se videli tog dana, bili smo u kontaktu mi svaki dan. Kad sam ja njega pitao šta trebam, šta da radim, kome da se vratim, on je rekao, brate, ne znam. To je tvoj drug odavde iz Leskovca? Ja sam rekao, kako ne znaš, kome, šta, brate, stvarno ne znam, ja ne znam o čemu se radi. Pošto je bila priča da gazda firme neće da nam plaća prevoz, nikom od radnika, to su bile neke ucene koje ja stvarno nisam ni razumio, sad ne znam ni da objasnim, ništa toga nisam razumio, bile su te ucene, nije to da plaća prevoz, onda za hotel su nam kao povećavali cenu, ne znam ništa o čemu se tu radi, onda sam ga sreo pred puta, on je rekao pozdravi moje kući, to je cela priča, mene su spratio malo iz sobe, što je bio sa mnom, to je to, ja stigao nazad, živ i zdrav nekako. Znači ti si bukvalno na poverenje druga odlučio da odeš i da zaradiš taj koklinič, ili tako? Da. I onda ti se desilo sve ovo što Pa da, znači u suštini sam išao da zaradim za fakultet, za školarinu. To je bila cela priča, jer sam upisao sad visokoposlovnu i treba mi, nisam upao na budžet, samo finansirajući, treba mi tih nekih 50.000 za godinu. Ja sam iz tog razloga otišao da idem da radim, da mi se već ukazala prilika, prošao sam kako sam prošao, to je to. Koliko naših ljudi zapravo iz Leskovca ima tamo? Malo pre si mi rekao da je trećina Leskovca u Trnavi. Da. Mnogo ima, u celoj Slovačkoj. Znači, raspored, kako sam čuo 1000 Leskočana ili 1000 Srba. I to je sve preko nekih agencija ili tako to? Da, u suštini, kako sam ja primetio, to se radi od čoveka do čoveka. Znači, ti čuješ, meni kažeš, idemo tad i tad, on čuje, idemo tad i tad i kako se skupi. Znači, niko ne zna u suštini ko stoji iza svega toga. Ja sam razmišljao i shvatio sam da jedan čovjek stoji iza svega toga za koga se ne zna ko je to uopšte. Dobro, ja sam danas razgovarao sa predstavnikom naše policije koji me je ubeđivao kada sam ga pitao, pošto sam čuo priče, da se čak jedan dečko i vratio autostopom iz Slovačke, jer imao slično iskustvo kao i ti. On je rekao da je naša policija to proveravala i da je sve to čisto. Tačnije, legalno, to rade agencije. Čuli smo priču sada tvoju. To je legalno, rade agencije, a šta se dešava unutra, to je već druga priča. Ja sam mislio, kako je meni ja sam pošao zbog toga kako je meni objašnjeno. Znači, meni je rečeno 10 eura svaki dan ili 50 eura nedeljno, kako ti izabereš, koliko i toliko ti para treba, toliko i tolika je plata, nemaš šta da brineš i to je to. Znači, ja sam bukvalno spavao sa pasošem ispod jastuka. Znači, imao sam sumnju neko da mi uzme pasoš, da ne mogu se vrati nazad, birokratija, šta već, o čemu se radi, jer sve to sumnjivo, sve, ja sam još na pola puta shvatio da sve to izmaklo kontroli, da ne znam ni kome vodi, ni gde me vodi. Kad si htjeli do startu, zašto se nisi vratio? Šta si očekivao? Ja sam to primetio tek na granici. Znači, kad smo mi izašli svim, dok još nisam nikog ni poznao, kad smo se upoznali, ja sam pitao ljude ko stoji iza svega toga, ko nas vodi, niko nije znao odgovor. Ja sam tad shvatio, pozvao sam majku, rekao sam sad, nisam smeo da joj kažem, samo sam rekao sad je granica roaming, čujemo se kad stignem tamo i to je to, ja nisam smeo da kažem da ovo kroz ove, da ne znam ko vodim, preko koga idem, ko odgovara za mene. U suštini to niko ne odgovara ni za koga. Osiguranje nemamo, ništa nemamo, znači to je čak dole u tom hotelu, ja sam bio kod druga, njegova soba je bila užasna, to su dve sobe, kupatilo staklo neko koje se uopšte ne vidi da je staklo, znači zarđalo, tepiha nema, parket je pola
izvađen, nema ga, neki stari krevet, frižider u raspadu, znači to je strašno o čemu se tamo radi. Dobro, i sad imamo dosta malih ljudi koji ovdje žive tako kako žive, bez posla su ili možda žele da zarade novac da bi platili školarinu, kao i ti. Koji je tvoj savjet? Da li da se uopšte hvataju to kolo i da kreću kuc lovački ili ne? Nikako. Da li misliš da možda predstavništvo Samsunga zna kako se ponašaju prema njihovim radnicima u Znaš fabriku? kako, ja sam o tome razmišljao, dugo sam razmišljao i mislim da njih to uopšte ne zanima. Jer, tipa, ja kažem ti, radio sam u Juri, tamo je stvarno, ja ne mogu ništa loše da kažem. Ja sam dao otkaz zbog ljudi sa kojima sam radio, jer je to bio mobbing, bukvalno mobbing. Od strane šefova u Juri, ili tako? Ne, od strane radnika, običnih radnika, koji su radili sa mnom. Znači, pravili su greške u moje ime, prijavljivali su me, dobio sam pretnje za otkaz i slično. Znači, to su međuljudski odnosi poremećeni pa si ti odlučio. Znači, ne znam iz kog razloga, verovatno zato što nisam hteo da radim njihove poslove, za koje nisam uopšte ni trebao da radim. Za šefove ne mogu ništa da kažem, svi su bili okej. Jesi čuo za onu priču ovdje? Da, čuo sam sve, ali ja samo mogu kažem da su moji šefovi, to jest moj šef, da je maksimalno korektan bio sa mnom. Kad sam bio nervozan da mi izva napolje, da pričao je sa mnom, molio me da ostanem. Mada kad sam ja samo tražio da mi promene radno mesto zbog tih ljudi, to nisu htjeli. Rekli su tek za mjesec, dva što od toga nema ništa, ja sam rekao da ne mogu da izdržim. Tih mjesec dana što sam izdržao, to je bilo maksimalno, jer je konstantno bila tortura psihička, znači psovanje, vređenje, pretnje i sve to. I kažem ti, ja ne mogu sad ništa loše da kažem o toj Juri. Znači tamo se zna neki red, tamo se ne zna nikakav red, bukvalno, jer ne zna se ko pije, ko plaća, ne zna se ko ulaze, ko izlazi tamo. Znači njih briga da li sam ja sad napustio fabriku ili nisam. U jednoj rečenici, taj tvoj boravak u Slovačkoj, kako možeš da opišeš? Bilo ne ponovilo se. Hvala ti puno. Nema na čemu. Jug Media.